Nama je veoma važno da i užoj naučnoj javnosti, ali i široj javnosti predstavljamo tehnike rada sa osobama sa autizmom koje su zasnovane na dokazima. U praksi se vrlo često primenjuju nekakve intervencije koje nemaju veliku zasnovanost na dokazima, čak i, nažalost, potencijalno štetne intervencije, tako da je, čini mi se, veoma važno da svi čujemo nešto o tehnikama koje imaju potvrđenu efikasnost i jedna od tih tehnika su socijalne priče. Socijalne priče se mogu praviti za decu sa autizmom, ali i za odrasle osobe sa autizmom, koristi se kod osoba sa vrlo različitim spektrom sposobnosti, uglavnom su usmerene na razvoj socijalnih veština, na regulisanje problematičnih oblika ponašanja, ali se mogu koristiti i za usvajanje školskih veština, komunikacije, zajedničke pažnje, tako da je ideja bila da kroz neki mali uvodni teorijski deo i niz praktičnih aktivnosti i radionica proradimo socijalne priče i naučimo stručnjake iz prakse ili obnovimo njihova saznanja o ovoj temi, a da možda naučimo malo i roditelje i stručnjake drugih profila i asistente, članove porodica, kako bi mogli da koriste socijalne priče u različitim okolnostima i da na taj način rešavaju određene socijalne probleme koje imaju deca sa autizmom.